se ti lično osjećaš, kako se osjećaš među njima? Aha. Ajde, koncentriši se. Pa... Ja čujem. Samo sekundu. Ajde, požuri, koncentriši se. Dobro, Hoćemo reakciju, a ne toliko razmišljenja. Ajmo! Uznemireno. Tako je, dalje. Zamišljeno. Još. Tužno. Tačno, momak. Tragično. E vidiš to sve. Je za jedan. To nije isto. Bog metoda, granica, sirovo iskustvo, ali prošeto kontemplacijom. Razumete, on je prskao boju, vi je proučavate. Jeli? Tako je. I zato je on Dionis. A vi ste Apolo. Potpuno si promašio suštinu. Ne razumem kako. Suština je uvek tragedija. Da, jeste. Suština je tragedija, ali to je za vas tako. Ti stvarno misliš da se ljudska priroda može podeliti tako na karakterne tipove kao poloke emocija, rod koji interes, da? Da praviš ti dobro. Meni ti van kratko! Tako je, čovječe, mi ćemo sada da proslavimo. Ti i ja ćemo da nazdravimo sada. Ne mogu da verujem, ti si zvao i rekao si da ja samo to mogu da verujem. Čovječe, ovo je dan za istoriju, živjeti. Zašto? Nije važno. Da jeste, važno je. Ostavi mi svoju adresu, dobit ćeš poslednji ček. Ne, stajte. Ne može ovako. Dugujete mi objašnjenje. Ništa ja to ne mogu. Sa dve godine očekujete da odem tek tako. A što hoćeš, žurku? Ne, hoću razlog. Hoću razlog. Ne interesu, to nije to pa. Kuću razlog! Imaš previše! Prokleto previše potreba! Ne treba ni to!